Pandemija koronavirusa ponajviše je u svetu i kod nas naštetila turizmu, pa time i cikloturizmu, koji poslednju deceniju promovišu naši biciklistički klubovi. Ova grana turizma već je popularna i profitabilna u velikom broju zemalja, dok kod nas to još uvek nije slučaj, te je neophodno poraditi na njegovoj promociji. Ciklotura je organizovana i traži vrlo specifične uslove. Traži mehaničarsko vozilo, traži sanitetsku pratnju, pošto ništa se ne prepušta slučaju. I naravno imamo obezbeđena mesta gde se prave pauze, gde se ruča, gde se večera, spava. Tako da cikloturista, kad kažu jao, ja to ne mogu, umorit ću se, merilo koliko se ljudi umore, ja kažem to je slatki umor u stvari, kad dođemo na odredište, istuširaju se, dođu na večeru i odmah su spremni da idu obilazak grada. To vam samo po sebi govori da ljudi nisu umorni. Bjelica dodaje da su cikloture prilagođene svim građanima, pa i onima koji koriste bicikl samo od kuće do prodavnice. Tako da za cikloturu, kako je naglasila, uopšte nije potrebno, kako se uobičajeno smatra, baviti se profesionalno biciklizmom. Prilagođeno je vožnje pešačkom hodu. Tako da vi u toku dana i peške možete proći tu turu, s tim što se staje na više mesta, obilaze se mesta koja su interesantne i zavisi od ljudi i učesnika šta im je interesantno. Znači nisu vezani da moraju svi u grupi ići ako se nekome gleda neki manastir, nekome muzej, slobodni su u tom smislu da rade šta hoće, zna se ruta po kojoj se krećemo. Zadnje vozilo je tehničko vozilo koje, iako se nešto desi, pravilo je da se bude pored puta i da tehničko vozilo naiđe i da pruži pomoć ili pokupi nekoga i tako. Lepota cikloture jeste i što se u okviru nje obiđu skriveni biseri i manja mesta koja obično ljudi zaobiđu kada putuju automobilom. Vide da su cikloturisti veliki potrošači u stvari. Znate, gde god stanu nešto se potroši, nešto se kupi, nešto se pojede, popije. Tako da je cikloturista je izuzetno veliki potrošač, mada kad gledate izgleda da on nosi sve sa sobom. Nije tačno, ne nosi sve sa sobom. I što je najveće, što oni često traže strani, često traže da kampuju, njima je izazov da kampuju. U Novom Sadu mi to nemamo. Bjelica smatra da Novom Sadu nedostaje ozbiljna analiza o cikloturizmu koja bi pokazala šta grad može da pruži, a šta da unapredi u ovoj oblasti, kako bi iskoristio sve njegove dobrobiti. A cilj je, dodala je ona, da cikloturizam uvrste u svoje ponude i turističke agencije.